Mališani iz Dečijeg kulturnog centra pokazali su kakvi su umetnici, lutkari i glumci. Oni su zajedno sa svojim vaspitačima 4 meseca pripremali Veselo proleće. Izvođenjem ove lutkarske predstave završila se prolećna sezona u ovom centru. Ja sam napravila lutku Snežanu. Šta si glumila u predstavi? Snežanu. Napravila sam lutku Sirenu i baš mi se dopalo u radionici. Htela bih da idem svaki dan. Ja sam bila princeza u Spavane lepotice. A ti je bilo teško da napraviš lutku? Je, malo, ali bilo je da. Nisam imao tremu. Uopšte. Deca su lutke i crteže stvarala u prostorijama Oxford centra, a instruktor je bila Olivera Dodić. 34 deteta pokazalo se najveći kvalitet, to je ta kreativnost, osmeh, pozitivna energija, što je sve bilo organizovano kako i treba, znači to su bili pravi profesionalci kao odrasli klumci i naravno to mi je najveća motivacija za dalji rad. Sledeća predstava koju očekuje mališana iz Dečijeg kulturnog centra biće novogodišnja bajka. Pripreme za nju počeće septembra.